Prvo moram ti kažem da ti se divim. Čuo sam o tebi sve najlepše. Da si na pravnom fakultetu, da ređaš desetke, da stižeš, da dođeš u selu, da si u selu. Ne mogu da te uhvate ni lasom ovde kad pobegneš. Čestitam ti na svemu. Ono za što se mi u našem mediju zalažemo, to je da vi mladi budete na selu. Vladimir Durković na pravi primjer to pokazuje. Vi ste mlada ekipa i evo potpuno zasluženo stižete do još jedne titule. Dakle, da vam kažem, kod nas u ekipi vlada drugarstvo, mi smo većinom drugari, stalno smo zajedno svakog dana. Mi smo iz Gera, tako da pokušali smo da održimo taj klub, pošto ima izuzetno mali broj odaziv iz sela Berilovac. Tako da, šta da vam kažem, tu smo, borimo se sve to drugarski, mi nemamo novca da idemo dalje, ali imamo stvarno dobru i kompaktnu ekipu. Ja sam malo pre tvom kapitenu rekao da je sledeći korak zona jug. Naće se pare. Pare su uvek najlakše za naću. To da znate. Mi u našem klubu nemamo trenutno... Dobro, grad će pomogli. U tom slučaju mi smo za. Ne gubite volju, samo napredujte. Hvala. Čestitam puno. Hvala. Kako se zoveš? Đorđević Jovan. Bravo, dečko, evo ruka. Hvala.